živio, ne možeš da znaš. I ne možeš da ga... Pre, 5 meseci pre toga, mi smo imali crkveno čanje pred prijateljima, pred rodbinom i sve. I ti mene posle 7 dana, 5 godina razne, mi smo imali toliko bliski. Posle 7 dana ti mene prevariš. Alo, pa šta je to onda značilo? Pa ajde, barem ne sačekao mesec dana, pa mi razdruva. Evo, samo jedan. Alo, pa ja sam bilo da 7 dana i šut, nisam bila... Kad mi daš odgovor, razumom, na ovo pitanje, ja ću biti na tvojoj strani, kad mi daš razumom, odgovor. Pošto si toliko patila, propatila, sve ti se to desilo, psihijatri, crkva, ludilo, haos. Kako ste uspjela da se zaljubiš u ludu? To sam za tako kratko vreme. Da, ajde, da, ajde, evo, sad ću ajde, ja. Daj razuman odgovor. Ako mi tu daš razuman odgovor, ja kažem ti 100% pravu, sloba je govna. Ajde. Evo, prvo, ja sam imala hiruški rez mojih osjećanja emotivnih prema Slobodanu, zato što to kad ti se desi, kad ti se desi prevara, Ali ne možeš tako u prvnu da se čovjek zaljubio, ne, onda je povređen. Naravno, sad ću ti reći, a ovo ja govorim, a možete me prekidati, ja ne moram, ne odgovoram, pošto ne moram da se pravim, bojim ovo, ali mogu ti govoriti ako nešto mi prekidati. Kad ti se desi tako nešto, javno, ti nemaš drugog izbora nego da prestaneš da voliš tu osobu, prvo već ono što možete pogledaš u ogledalo, jer ti se desilo prvo javno poniženje i izdaja. Mene bi bilo, ja samo sebi ne bi mogla pogledam u ogledalo, a da ja volim tu osobu. Kad ti se desi prevara u 4 zida, pa onda, znaš ono, tu sad ćeš, mnoge žene prelaze preko mnogo čega. Jer to ti znaš, možda će znati dve tvoje, a ovo zna cijela Srbija. U tom trenutku, sve što osjećaš prema toj osobi je gađenje, kao prvo. Drugo, ja i dalje osjećam veliku bol, veliko razočarenje, veliko... Sve na, znači, ne možeš da veruješ. To ništa nije prestalo. To da se razumije, to ništa nije prestalo. A to je u jednoj fioci. A ovo je nešto drugo. Što se meni desilo nešto u nekom trenutku kada sam patila, da li se to desilo? Ne mogu da kažem, nije uteha, jer da je uteha našla bi neko tu ko je nadorčalo. Pa da je znaš ono. Ali desilo mi se nešto što je lepo. Naravno, ti je lepo. Ti si za kratko vreme ošla u Crnu Goru, vidjela se s njim, smuvala se s njim i zaljubila. Čovjek se zaljubi, kao što sam ti rekla, čovjek se zaljubi za minut. Ali to je u jednoj fioci, sa druge strane. I naravno da ja ne mogu ni u tome kompletno da uživam, jer sa ove strane je meni katastrofa život. Evo što je meni katastrofa kad sam ja sama u sobi, evo što je meni katastrofa kad sam među ljudima. Tako da te dve stvari su potpuno odvojene. Ali opet, smatram da ne postoji nijedno opravdanje za ono kako je to uradio. Nebitno šta je uradio. Da je bio sa pet riba. Uopšte mi je nebitno, a i 7 dana pominjam zato što mi je potpuno retardirano da tako nešto uradiš, a da imaš ženu. Odgovorno.